Dobrodošli na Slovensku ljubav. Hvala svim ko to gleda, ko to pratit, ko to zapratil, komu to sviđa, pa i ne sviđa isto. Drugar moj, u šetnji. Kole, di si? Ajde, dođi vamo. Ko tu došao do mene? Ajde pokaži njušku svoju. Ajde pokaži njušku svoju. Ko te? Ajde pokaži. Ko to za njuška? O, така нюшка. Ko to? Ти моє коли то туди, да? Яблучко хоче. Ajde людям покажи нюшку свою. Дресура. Яко волить яблука. Ajde tako. Evo tako. Bravo, mama. Sva slovenska ljubav, to je sve za vas. Evo tako. Ajde, dupo. Hoće biti zvezda youtuberska. Ajde, sedi pored mene. Do. Svaki put kak ne šetajem s koletom. Ovaj mali donosit meni pokloni. Šta ne traži, to donese. Mišu neku pticu, neku žabu. Onda danas kolet dones, sada ja vam pokažem šta. Danas kolet meni dones ovaj poklon. Kole, šta da kažem? Zvezda kole. Buzi, mili. Обіцяла да буду pričati srpski i onda pričam srpski. Puno ljudi pitaju odakle ja, koja, kako došla u Srbiju i to je to. Ja sam Ukrajinka, ali lepo pričam ruski, lepo pričam ukrajinski i to je to. I mogu da kažem i ruskinja, i ukrajinka, i beloruskinja. Sve za mene to jedno. Nema za mene razliki uopće, zato što odrasla v SSR i to je to. To bila velika jedina država. Ja to volim, ali tako je zašla da sve stalo, kako to da kažem, odvojeno. Onda priča koja mislim da završena. U suštini važno da sada u Srbiji nalazim. Živim u Srbiji, uživajem u Srbiji. Ostavite se uz kanal. I uživajte zajedno s nami.